Hvala vam. Najpre, drago mi je da se vidimo. Da li ste pročitali ili niste, pravite se da jeste. Dakle, apsolutno nemojte da zazirate od učešća u razgovoru, čak i ako niste posle pažljivo čitali ili vam je nešto promaklo. Zato je u ostalom knjiga tu, pa ćemo to rešavati na način na koji smo navikli. Danas je sa nama jedan vrlo drag i neobičan čovek. Gospodin Siniša Soćanin nam dolazi iz Sremske Mitrovice. On je pisac. Kao što vidite, pisci nisu bronzani spomenici u parku. Oni su ljudi od krvi i mesa, vrlo liče na nas, spolja. Šta je unutra, u glavi, u duši, to je već posebna priča. Ali jako sam srećna što je gospodin Soćanin danas sa nama. Mi smo između ostalog pričali u kulturnom centru u Pazaru o njegova 2 romana, koja kritika objašnjava kao romane za odrasle, praveći razliku između onog što je on ranije pisao, tvrdeći da on bio pisac za decu, ili dečiji pisac, kako već to moje kolege vole da kažu, a ja mnogo više volim da upotrebim jednu drugu odrednicu. Pretpostavljam da se sećate one lepe knjige Rani jadi Danila Kiša, i to je jedna od onih knjiga koja može biti za decu, a može biti i za odrasle, i kako je Kiš sam kazao, ponekad ljudi pišu za decu i osetljive. Dakle, to ne može baš svako da razume, je li tako? Šta to znači biti osetljiv? To je možda važno i za našu današnju priču. Dakle, Siniša je očaran, mislim da ne preterujem, jer očaran je onim što je u Pazaru video, ljudima koje je upoznao, i želeo je da bude danas sa nama. Doneo mi je i nekoliko svojih primjeraka svoga romana na poklon. A zašto je on nama važan danas za ovu priču, kazat ćemo nešto i o romanima. Jedan se zove Ubisvet, to je taj prvi roman za odrasle, a drugi, novi roman se zove Mapa oproštaja i takođe je vrlo blizak onom o čemu mi danas treba da razgovaramo. Da li je neko od vas možda pokušao da se obavesti o gospodinu Sabatu? Jeste pronašli neke podatke o njemu? Jer vam nije palo na pamet ono, kako vi volite kažete, sam izgooglao da vidim ko je ovaj čika. Ernesto Sabato, neko čudno ime, odakle je, šta piše? Ja sam pronašla samo par još dodatnih knjiga i bile su neke ljubavnog tipa. Dobro. Mislim, romantične, i to je jedino što sam našla. Aha, dobro. A znate li, on je svakako pisao romane i tako, a znate li možda odakle je taj čovek? Iz Argentine. Tako je. A čime se bavio? Prvo je bio fizičar, koliko sam... Tako je, da. Kasnije, tek 60. godina je prišao da se bavi pisanjem i poezijom. A vrlo interesantno, složit ćete se, čovjek koji se bavi jednom egzaktnom naukom, gospodin Soćanin vrlo slične stvari radi u životu, vrlo egzaktne, ali je, evo, i pisac. Dakle, on se zaista na jedan vrlo neobičan način odlučio da se bavi literaturom. Između ostalog, mi znamo da je on i romanopisac, i pripovedač, i esejist, i to je takođe jako zanimljivo. Dakle, on piše različite forme, različite oblike. A primetili ste i to da je u ovoj knjizi vrlo često spominjanje i nekakvih okolnosti u njegovoj rodnoj Argentini. Dakle, nisu to baš bile ni lepe ni lake okolnosti, govorimo na neke istorijske i političke trenutke, pa ste, pretpostavljam, ustanovili da je on bio jedan od onih ljudi koji se iz najljudskijeg osjećanja solidarnosti sa ljudima u nevolji bavio nekim političkim aktivizmom, jel da, i tako dalje, tako da možda i to zanimljivo, zaista je mnogo toga prošao, i da budemo sasvim otvoreni u trenucima kada se bavio sudbinom nestalih ljudi, kada se bavio sudbinom onih koji su stradali, njegov život je bio u opasnosti. I doslovce, odista, to je bilo onako vrlo dramatično, znate, brinuti o tome da li ću dočekati sutrašnji dan ili će neko banuti i noćas me nekud odvesti pa
da me pojede mrak i tako živeti godinama, to baš nije nekakva lagana i lepa sudbina. A ovo što smo imali pred sobom kao tekst, primetili ste, zapravo je podeljeno na delove i svaki deo je određen kao pismo. Jel' tako, kolege? Ste primetili? Pa ima tu sad pismo prvo, pa drugo i svaki put... Jeste, i na kraju epilog ima. Da bome. A zašto pisma? Je vam to palo na um? To negde na kraju on objašnjava, je li tako? Nisam nešto do kraja. A kome pišemo? Dobro, mi sad ne pišemo pisma, pišemo SMS-ove ili ovaj... U jednom trenutku kaže da on kada je tužan, on piše. Možda je to razlog kog je on pisao. Pa eto, kao da nekom želi da prenese svoju emociju. Tako je, da. Vi ste, kolega, hteli? Pa da, samo da dam, pošto je to već delo opredeljeno kao 5 pisama, on je opredelio kao tih 5 delova u kojima je svakako u jednom delu pisao o jednim stvarima, u drugom delu u drugim stvarima. Naprimjer, prvi deo mali i velike stvari, on se tu opredeljava na tim malim stvarima, velikim stvarima koje čovjek i primećuje i ne primećuje, obazire stvari i ne obazire se. A krajnji deo otpor, gdje on priča o stavovima koje mi sebi treba postavljamo, priča o nama kako mi treba se postavimo našim mogućnostima, pa se ta pisma možemo također i opredeliti prema tim delima posebnim pismima koji on upućuje svijetu, ne jednom jedincu, nego svijetu. To je jako dobro zapažanje. Dakle, čovjek zaista prvo pomisli da je pismo upućeno nekom bližnjem, nekom dragom, nekom poznatom, jel' tako? I onda se, kako vi lepo objašnjavate, u jednom pismu bavimo jednim problemom, jednim osjećanjem i tako dalje, ali ovo su zapravo pisma koja su, kako kaže i sam autor, upućena svima nama, pa ako ništa drugo, nada se on da će oni koji ova pisma čitaju dobro razumeti o čemu se radi, da će ga malo i voliti, malo pamtiti, što pretpostavljamo spisatelju jeste želja svakog ko se lati pera. Ja bi mali samo amandman imao, nisu pisma svima nam, svakog od nas. Svakog od nas ovo pismo može stići. Ili svakom od nas može stići. Kad je svima, onda je i nikom. Da. Vidite kako su pisci opasni. Morate voditi računa šta, to je... Hvala vam, kolega, vrlo ste pažljivo čitali, sigurna sam, ali ono što bih voljela da bude možda na početku prvo ili početno, hajde sad, premišljenje. Zašto se ova knjiga zove ovako? Pretpostavljam da ste očekivali nešto drugo, kad ste ušli u tkivo, u razmišljenja, pretpostavljam da je otpor bio neka druga ideja, kažite. Prvenstveno kada sam čitao knjigu i pročitao naslov, nisam imao neka očekivanja da će biti direktno povezana sa delom, nego da će imati neko skriveno značenje, da mi moramo čitajući delo da razlitkujemo šta znači to otpor. A kada sam čitao knjigu i došao do tog 5. pisma, zapravo shvatio sam da ono nema nikakvo skriveno značenje, već direktno nam upućujemo da mi treba da pružimo otpor. Sada čitajući delo, da ne bi sad o delu pričao, kada budemo razgovarali o njemu, samo ću reći to da otpor, on nama zapravo hoće da kaže koliko smo mi moćni, koliko mi snage imamo da pružimo taj otpor, svijetu, državi, pojedincu, nebitno kome, već tu moć koju mi imamo, a nismo svesni. Jeste saglasni s tim, kolegi? Da imamo moć? U čemu je naša moć? U osjećanjima, u znanju. U osjećanjima i u znanju. Čemu još? U dobroti. Još? Složenosti. Divno. U čemu još? On se prvenstveno bori protiv te globalizacije generalno i misli da ljubavlju možemo nešto da promenimo. Poštovanjem, dobro. Da, međusobnim poštovanjem, zajedništvom. Možemo da doprinesemo nešto državi i da to sam pojedinac ne može da uradi, nego zajedničkim nekim radom. Ne znam, trud, volja, svakako. Treba da bi se postigao neki rezultat. O da, za svaki rezultat ozbiljan ili važan potreban je neki trud i napor. Vi ste sada nabrojali nekoliko jako važnih stvari u kojima vidite otpor. Dolazimo do zanimljive situacije. Otpor je obično reč koja se koristi
za neku vrstu, svakako mora postojati snaga, odlučnost i tako dalje, ali složit ćete se da otpor uglavnom podrazumeva i borbu, pa čak i neku vrstu nasilja ili prinude i tako dalje, jel? A vi ste, kako je to interesantno, sada upotrebili neke od najlepših reči našeg jezika, najmilije, najtoplije, najlepše reči koje se uopšte upotrebiti mogu. Kažite. Nema šta dodati. Kako nemate? Molim vas, pa nemoguće. Kažite. Pa, ako bismo realno pričali o otporu, to tačnu definiciju ne možemo zaključiti zbog toga što otpor... Ima više znači. Da, zbog toga svako će na svoj način razumeti tu reč otpor. Prvenstveno, kako se osoba postavi, također razumeti otpor. Ako se ja postavim kao, može se ovo neko pogrešno shvatiti kao emotivna osoba, neko će otpor shvatiti kao nešto što mi psihički odbijamo. Sad ne znam kako da se izrazim tačno za taj emotivni otpor, dok ako neko smatra nasiljem rješenje kao za otpor, kao što ste vi rekli u početku. Nepristojanje ili bilo šta drugo, dobro? Evo, gospodin pisac će nam kazati. Ja sam htio da primetim da otpor je reakcija kada je čovjek nečim ugroženo, kada je nešto nametnuto, kada nešto se od njega traži, tako. Ali onda ste vi, zato kaže Ana, da podrazumeva neku pobunu, možda i ne nasilje, ali svakako, da. Neku vrstu agresivne odbrane. A vi ste stvarno nabrojali ljubav, slogu, brigu, koje nisu sinonimne, a meni to govori samo jednu stvar. Stvarno su čitane. Pa naravno, jer pretpostavljamo, upravo je i najvažnije to, pretpostavljamo, dakle, da kao što ste sigurno to dobro razumeli u našem prethodnom razgovoru, da se zapravo ništa u našem životu, nijedna izgovorena reč ili bilo koje interakcija, dakle susretanje između ljudi, ne može proživeti, a da to ne ostavi neku vrstu posledice, dobre ili loše, sasvim svejedno. Tako, mi smo zapravo, a to je važno i vredno reći još jednom, nismo mi govorili o multikulturalnosti, mi smo govorili o interkulturalnosti, sećate se, i mi smo zapravo insistirali na onom što bi bila ta interakcija, što bi bilo zapravo ne paralelno postojanje i trajanje, već nešto što je uticaj različitih kultura jedne na drugu i tako dalje. Dakle, ta vrsta interakcije sa književnim tekstom, sa esejima, sa pametnim ljudima, uvek mora u nekom smislu ostaviti traga. Dakle, u nekom trenutku vi shvatate da vas je to barem za mrvicu pomerilo, barem za mrvicu promenilo. Te je, između ostalog, ovo Siljišino opažanje da ste stvarno čitali sasvim izvesno, na moju radost, i dokaz da je ova knjiga ipak dotakla u vama nešto, da vas je u nekom smislu promenila. Sad, kolega nam je vrlo lepo i sistematično izneo različite teme koje Sabato pokreće, pa bih voljela da čujem, evo, redom, kako god želite. Šta je, recimo, koleginice, ono što je vama ostalo kao najsnažniji utisak, o kojoj temi je Sabato govorio? Što se mene lično tiče, najviše mi tako to o sudbini, slučajnost, već da je to svaki susret i sve što nam se dešava u stvari već nešto što je suđeno, što nije, da ne postoji slučajnost. Dobro. I da sve biva s razlogom, jel' tako? Da. Dobro. Jedan naš pisac, Miloš Sanjanski, između ostalog je gotovo čitav svoj književni opus zasnovao na jednoj ideji s kojom se poigravao, a on to zove slučaj komedijanac. Dakle, ponekad zaista nismo ni svesni da se, taj slučaj, ako uopšte postoji, poigrava sa nama, pa on kaže da se šali, on je komedijant, on zapravo ponekad nas dovede i u zabludu, zabunu i tako dalje, ali svakako ta ideja da se ništa ne dešava tek tako i bez razloga, pretpostavljam da vas navodi da i o ljudima i o događajima u sopstvenom životu drugačije razmišljate. Pa, na primer, jeste vi slučajno ovde?
Nisam. Niste, naravno. Ali to je jedan od vaših izbora, je li tako? Da. Koliko je, dakle, sad važno znati činiti te izbore na jedan ili na drugi način. Ako, evo, vi lepo kažete da ništa nije slučajno, koliko nam je zapravo moguće i da li uopšte znamo da li činimo prave ili pogrešne izbore? Pa, uglavnom, ne možemo znati. Ne možemo. Da nešto planiramo, ne znamo kako će ishod biti, kakvi su rezultati, dok ne stignemo do toga što smo hteli da planiramo. Tek onda vidimo da li je to bilo dobro po nas ili ne. I to je jedna ozbiljna stvar, to je jedna ozbiljna nevolja, je li tako? Da, ali vidite sad, meni je jako interesantno kada pisac recimo počne da piše knjigu. On čini izbore iz svog života, svoga znanja, svojih sećanja, mnogo čega drugog. Evo, ja mislim da bi bilo jako interesantno da sa tog aspekta nekog ko stvara saznamo kako uopšte da znamo da smo napravili pravi izbor u tim našim odabirima. To je sad jako mnogostruko zanimljivo pitanje. Jer ako zamislimo, na primjer, sad da se pitamo da li mi imamo stvarnu slobodu izbora, mi ljudi, ili neka sudbina ili neki Bog upravlja nama. I onda ne možemo da razlučimo. Onda ako kažemo postoji sloboda izbora, to je moj izbor da idem na ovaj čas, na ovu radionicu, na tu i tu večeru, a kako znamo da je stvarno naš izbor ili nam je naš izbor ja, ne? I to pitanje je jedno veliko filozofsko pitanje i svakako slobode volje. A sad ja pišem neke likove. Ja pišem neke likove i oni imaju neke radnje u mom romanu. Ja pišem kao da su oni odlučili nešto i pišem kao da su oni odabrali neke akcije. U stvari sam to ja napisao. Znači ja sam njemu kao neki Bog. Znate koliko tu ima nejasnih meni stvari? Ja često napišem tom liku da je nešto rekao ili da je nešto uradio, pa mi se ne sviđa, ne bi on to nikad uradio, taj moj lik. Ne bi on to tako nikad rekao, pa onda popravljam. Kao da nije moja volja nego njegova. Onda uradim i dobro, kako mislim da bi taj lik rekao i uradio, a opet, ja sam taj Bog tog romana, ne sviđa mi se kud to ide. Znači, upravljam ja, ali upravljaju i on. I onda završim delo i gledam ga, i dobro je, i kritičari kažu da je dobro, i čitaoci mi se javljaju, super je, ja oplakala sam, jučer sam baš čuo kad sam čitala ovu scenu, prijateljica jedna kaže, i ja ne znam kako sam ja to napisao. Meni nije jasno baš ta scena kako mi je došla. Kao da je meni tu scenu neko dojavio. Kao što sam ja dojavio liku šta on treba da kaže ili uradi, tako je meni neko dojavio šta ja tom liku da dojavim. I tu čovjek više ne može da razluči. Vidite kako je to za izbore vaše? Je li to moj izbor, je li to izbor tog lika? Mi u našim životima, da li mi donosimo svoje odluke ili su te odluke pod pritiskom svega onoga što i do tog trenutka smo videli, doživjeli, ili su te odluke pod pritiskom nečega što planiramo za 5 godina i 10 godina da bude drugčije neko ono što smo pre. Ako baš o tome hoćemo da mnogo je tema nezgodna, jel? Ali ono što ja uvek volim da mislim je treba da mislimo kao da je sve naš izbor. Zato što onda smo odgovorni i onda smo naterani da mislimo i da se borimo i da pružimo možda otpor. Jer kako ćete pružiti otpor ako nije ništa naše izbor? I Sabato i tu piše u jednom trenutku razlika između ravnodušnosti i rezigniranosti i slične stvari. Ako se prepustimo da je sve baš sudbina, onda neko iznad nas ili pored nas, ko ne misli tako, može da upravlja nama mnogo lako. Tako da je to pitanje škakljivo i treba u stvari, kao i moji likovi, treba da se, što se meni ne daju,
da upravljam ja s njima kako ja hoću, iako sam ih ja smislio. Tako da, mislim da ni vi, ni niko ne treba da se upravlja sudbinom, nego da se upravlja svojim načelima, onime u što sam veruje i što želi, i to je napisao negdje na kraju sa vratom. To nam je sudbina. Samo bi ja želeo nešto da kažem, prvenstveno, pošto ljudi ne znaju da li će oni sutra biti živi, da li će sad za 5 minuta biti živi. Mi baš ne možemo da određujemo našu sudbinu, kao što ste vi rekli, sada samo se s tobom ne slažem, ne treba mi da određujemo našu sudbinu. Ne, mi ne možemo da određujemo našu sudbinu. Ako imamo stvari izbora sad, ja biram da li ću ostati ovdje ili ću otići. To je već moja stvar na koju ja mogu uticati. A na primjer da ja znam šta će biti za 5 minuta, ja na to ne mogu uticati. Samo se tome ne složio. Jako je važno, jeste vi želeli, kažete? Ja sam baš htjela da kažem da smo u stvari mi krojači naše, da kažem, neke sudbine. Naprimjer, da je bila stvar sudbine, možda ovo delo ne bi postojalo, ali on je uzeo hemijsku, ne znam, i krenuo da piše, znači da je to njegov izbor, on je krenuo i mislim da sami mi kreiramo šta će, kako će da bude. Da sve smatram da je sve sudbina, onda ne znam šta, ništa, mislim... Onda bi svaka akcija bila besmislena, tako? Bravo. Jer vidite, kolega je isto zapravo na sličnom Stefonu, neka mi bude dozvoljena jedna mala digresija. Uvek se setim, kada razgovaram sa dragim prijateljima koji pišu, uvek se setim ove dileme ko zapravo rukovodi junacima. Nije Siniša uzalud govorio o odnosu pisca prema likovima, jer zapravo se govori o odnosu apsoluta prema čoveku, božanskog i smrtnog. Dakle, to su vrlo delikatne stvari. Ali se uvek setim anegdote, ne znam da li sam vam je ispričala, kada je Lev Tolstoj u jednom trenutku napisao Gogolju pismo, piše Anu Karenjinu, vi znate kakva je sudbina njena, on piše Gogolju pismo, negde je već pred kraj pisanja i doslovce kaže: strašno brinem za Anu, nije dobro, užasno je depresivna, plašim se najgoreg. Dakle, pazite, to izgovara čovek koji stvara junakinju, ali on kaže: brinem jer ne znam šta će ona uraditi. Sada bih se vratila još na jednu stvar. Ideja sudbine. Hvala vam što ste pokrenuli ovu temu jer imamo ih prilično pa se moramo i na to osvrnuti. Ideja sudbine je recimo u starih Helena bila vrlo jasna stvar. Oni su to zvali usud, to se čak i negde u našim starim mitovima i bajkama spominje. Ideja je bila sledeća, da postoji sudbina koja je potpuno i do kraja određena. Čak tamo postoje neke parke, pa kad se ljudsko biće rodi, one, tu nit našega života odseku, pa tada se odredi naš smrtni čas, što je, potpuno za nas nezamislivo i tako dalje. Ali to staro verovanje zapravo ide u ovom pravcu, da mi nemamo slobodu izbora. I pazite, čitava evropska civilizacija koja je utemeljena na helenskim postulatima, pričali smo i o tome, kako smo zapravo nasleđivali sve te silne naslage kulture, civilizacije i tako dalje. Čitava evropska civilizacija je utemeljena jako dugo bila upravo na toj ideji da je naša sudbina do kraja određena. Čak i ako mislite da činite nešto slobodnom voljom i slobodnim izborom, ma ne, vi se varate. Činite zapravo ono što je predodređeno da učinite. Osnovno pitanje upravo tada se postavlja, izvini, a gde je moja sloboda? Sloboda izbora je zapravo jedina sloboda čovekova. Kao što možete imati izbor između dobra i zla, ćutanja i otpora, otići ili ostati, pojesti sladoled, popiti kafu. Sloboda izbora je, ne zaboravite, suštinska sloboda čovekova. Čak i kada se govori, i to neka mi bude dozvoljeno, ako govorim sa stanovišta nekog ko je laik, ali ako govorimo sa stanovišta teoloških ideja, dakle, sa stanovišta verujućih ljudi, mi isto tako moramo znati da se po Božjem dopuštenju dešava dobro ili zlo. Ja sam čak čula, jedan teolog je kazao, pretpostavljam da je to neka drevna istina, ali on je kazao jednu rečenicu koja je za mene fascinantna. Bogu je sve moguće sem jednog.
naterati čoveka da ga voli. Zašto? Pa zato što svaka prinuda u ljubavi više nije ljubav. Dakle, Bog sve može, on može i da nas natera da ga volimo, ali onda ta ljubav više nije suštastvena, nije ljubav po svojoj biti, u svojoj prirodi, jel tako? Eto, to su te stvari koje zapravo nas negde ohrabruju da znamo da sasvim izvesno moramo delati, moramo se oglasiti ili ne ćutati i tako dalje. Ja bih jako volela da evo kolege, vi ste nešto mnogo se učutali, da ne bude da samo ja prozivam. Šta je recimo vaše mišljenje o ovom, da ne zaboravimo, stalno mi je to na umu, videli ste možda, ova knjiga je nastala 2000-te, ljudi, 2000-te. Mislim, niste bili ni u 5-godišnjem planu kad je ova knjiga nastala. To tako? Da, nekako imam osjećaj kao da se i danas, da tako isto dešava danas. To se i dalje dešava. Da, i ono, kao da on priča o vremenu prije koje je kao da je vreme nekako stalo tamo i da je sve išlo tako polako, a sada ide tako previše brzo. I delovalo mi isto kao da se sada to isto dešava. Mislim, ne deluje mi. Ja mislim da se to sada tako dešava i onda vidim da je to bilo i pre tako. Dešavalo se i pre, dešava se i sad i dešavat će se. I ovo je knjiga koja nema tačno određeno vrijeme. Mislim, ne vezujemo za tipa samo 2000-te ili samo bilo koji drugi period. Već je knjiga koju i da pročitamo za tipa 100-200 godina, ona će da ima istu vrednost kao i sad, zato što pokazuje neku realnost koja će 100% da bude i tad prisutna i generalno će da postoji. Divni ste, ali kazali ste zapravo najvažniju stvar. Ono čime vrednujemo neki književni tekst jeste njegovo trajanje. Da. I to je ono o čemu smo pričali, dakle sud vremena, ne neki književni kritičar, moji prijatelji, kakvi književni kritičar, ajte molim, to ne, luk i voda sve ljudi moji. Sud vremena, pa vi sasvim izvesno znate koliko je pisaca neprihvaćenih u doba kada su živeli, slikara, vajara, umetnika različitih, nepriznatih, neprepoznatih, posle 100 godina doživelo da budu slavni i slično. Dakle, bio je potreban sud vremena da se zaista pokaže da je to ono što koleginica vrlo lepo objašnjava. Ako je to istina koja važi i koja je važila pre 22 godine, važi danas i izvesno će važiti. Ali nešto me strašno brine. Mi, sredovečni ljudi, imamo taj doživljaj civilizacije s početka 20. veka, vi to ne znate, to je zapravo s kraja 20. veka, sad ja preteram, s početka 20. nismo baš toliko matori. U stvari, mi smo iz doba dinosaurusa, ali to je već nešto drugo. Mi zaista znamo kako se živelo pre nego je tehnologija, televizija, internet, dakle to su isto fenomeni o kojima Sabato govori, je li tako? Koliko su zapravo čak razdaljine među gradovima, distance među ljudima, putovanja, pisma ili poruke bile kategorije koje su i prostorne i vremenske. Mi znamo da je vreme odista imalo jedan drugi ritam. I vi sad govorite o tome da je ono što je Sabato primetio kao ubrzanje vremena nešto što se tada dešava, što se dešava i sada. Jer vi stvarno u vašim godinama osjećate da se vreme ubrzalo? Da. Stvarno? Da. Jo, sad mi je lakše, Siniša. Kako lakše, zamislite kako je nama. Pa mi smo ljudi sludi, mi kao da smo na ringišpilu, kao da smo u nekom divljačkom onom vozu, znate one cirkuske? Rollercoaster. Da, ne volim te šalim se, ali odista, u pravu ste. Ako ovi mladi... Ako vi to doživljavate, zamislite kako je nama dinosaurusima. Ja sam mislila da je to nešto krajnje subjektivno, znate, i da vi, ipak su vaši životi tek započeli. I ja sam verovala da mlad svet prosto nema taj problem ili taj osjećaj da je vreme... Ja se nadam da ćete vi kočnicu da nađete. Da.
Da pa on i kaže da ima neko rešenje koje bi našlo tome svemu kočnicu. Dobro. To je da se malo više usredsredimo na ljude oko nas. Da sednemo, porazgovaramo sa njima. Da uživamo u zvucima, u nekim zvucima, naprimjer, ne znam, šetnjom šume, čitanjem neke knjige. Ne da se usredsredimo na televiziju, telefon, internet i slične stvari koje nas danas... Da, definitivno. Siniša će vam reći nešto osobito toj tehnologiji i žderačima vremena. Ja ću ga zamoliti da to kaže sasvim iskreno. Pa mislim na vašu profesiju, na ovo drugo čime se bavite, to je takođe interesantno. Ja sam copywriter, znate šta je to? Da. Ja nisam znala, pitala sam ga šta. Za platu, da. Ja kad sam se javio za posao pre 20 godina, ja sam mislio da je to neko ko radi na fotokopir mašini, dok nisam shvatio šta. Ja sam 20 godina proveo baveći se pisanjem što kraćih, što efektnijih, što uverljivijih poruka koje će ubede ljude da daju pare za nešto što im ne treba. Čitava nauka iza toga stoji, koja sad, u to vreme nije još uvijek bilo društvenih mreža, ali društvene mreže počinjene su, bilo je mail je postojao. Kako su društvene mreže se pojavile i uzimale maha, tako da su zašle odmah ta moja branša, marketing, reklama je to prigrabila odmah. Vi znate od čega Zuckerberg je toliko bogat. Od toga što prodaje podatke ovamo. Kome prodaje podatke? Proizvođačima. Stvari koje onda na osnovu tih podataka znaju koju reklamu baš vama da daju. Da biste baš vi to onda poželjeli i kupili. Da. A onda s druge strane ovakvi zlikovci kao ja prave te billboarde, prave te reklame, oglase, banere, čuda. Pa onda saradnici prave izloge. Pa onda saradnici prave filmove, gde sponzori te zvezde oblače. I to ništa slučajno. Pravi se jedna velika mreža koja kaže, to ste sigurno čuli u nekoj reklami, sakupi ih sve. Ili tako nešto. Znači jedna velika mreža napravljena da vas peca. Da vas peca, da želite sve to, da želite da vi izgledate kao ono iz reklame, da želite da to onda jedete, da to onda obučete, da to pijete, da želite da zaradite ta skupa kola. A onda kada to već sve želite, onda morate da pristajete i na stvari i na poslu, gde vas neko juri, maltretira, sa bičem da radite brže, da radite više, a želite i to letovanje i te patike mnogo skupe. I sad ste vi u nekim godinama gde se neke stvari lome i vi planirate i sanjate velike stvari i normalno da je taj uspeh deo toga i treba da bude. Ovo je baš zgodno sad, kad govorimo da ćete vi naći kočnicu. Vi ste ta generacija koja treba da bude svesna, nenormalne su promene. Nenormalan je taj uticaj. Ja idem ulicom Gledanovićem u Tabadu. A vi ste se rodili tako. Moj sin ima 17 godina. Vi ste se u toj mreži koja je pravljena i od uvek rodili i koprcate se u njoj. Budite svesni da ti ljudi ne žele vama dobro, nego sebi dobro, i budete svesni kada donosite odluke. Ja kad kažem sudbina, osnova je sud. Ja verujem da je u stvari pravo neko poreklo reči da kako ti je suđeno. Ja ne razumem reč sudbina tako. Ja razumem reč sudbina kao rodbina. Rodbina je, ko ti je rod, pa je to po nekoj knjizi. A ovo je sudbina kakve ste vi sudove donosili. To jest odluke u svom životu. Takva vam je sudbina. Ne neko vam je sudio. Kako ste vi sudili, takva vam je sudbina. Imate pravo da želite lepe stvari, imate pravo i treba da želite, imate pravo da se borite za sebe. Ali pomoću ovoga kod Sabata što piše, možete da osvestite da ako izgubite
bližnjeg, ako izgubite to sloga, ljubav, solidarnost, ništa vam to neće značiti. Znači, ne smete da izgubite. I zato je bitno usporavanje. Kad je ubrzavanje, onda pored malih stvari prođeš mnogo brzo, ne vidiš. Kao tako. Kad je ubrzavanje, gledaš samo tamo koliko se približava. Usporavanje je bitno zato što onda čovjek može da vidi čoveka do sebe. Može da vidi biljku do sebe. Može da vidi neki događaj, sad, na primer, kako tamo ovaj kolega čačka bradu, se momentalno nasmešio. Ja vidim vaša lica sva. Vidim ko šta, kakve tikove ima. Vidim kako neko se gubi. I to je sve normalno. Ali ja kad odem odavde, ja ću se vas sećati. Jer sam imao vremena da vas pogledam. Dok ja napričala. I odjednom je meni ovih 10-15 minuta bilo puno sadržaja. A da sam projurio, ne bi se sećao tih 15 minuta. Da nisam video vaša lica, ne bi se sećao gde sam bio, šta sam radio. To nije 15 minuta. Kad je brzina, ceo život tako prođe. Samo odjednom, gde sam ono bio, što sam ono radio? Važan deo toga je to što, zato Ana kaže da ja pričam o svom poslu. Oni se bore za vašu pažnju. Zato je to veliko ubrzavanje. Proizvodi i proizvođavač. U redu je da sve želite da imate, u redu je i da imate, ali ne dajte da vam oduzmu svu pažnju. Onda ste robovi. Ja mislim da je zato htjela da pričamo o svom poslu. To je čitava jedna veština, znate. Vi hodajući ulicama i gledajući u te ekrane svih vrsta, vi pred sebom nemate nikog drugog nego poruke koje su pisali ljudi namerno da vam uzmu pažnju, da vam uzmu mozak, da uzmu vaše želje, da vaše želje budu ono što oni žele da budu vaše želje. Dakle, opet problem odluke. Da. Zato je ovo sve povezano i zato je važno, Sabatu imamo 90. godina kad je ovo pisao. Rođen je 1911. Radio laboratorij Smagan Kiril. Da. Strašno. Koji dinosaurus. 100 godina je živeo, našao. U 90 je ovo pisao. Ja imam 50, već završen kod dinosaurusa. Koliko je on pametan, koliko je on imao prilike da gleda oko sebe i da primeti to sve. I da onda napiše i hvala mu na pismima. Ali je džaba ako ja pišem, mi još malo što napišem i gotovo, ali moj redosled sudova u knjizi sudbine koji sam ja donosio, već je to formirano. Ali vi ste ti koji možete da usporedite. Hvala Siniši i... Ja sam uzao puno vremena. Ne, otek ćemo. Sada ćemo jednu malenu pauzu. Važi? Da se malo... 5 minuta pa pauza. Nisam čula. 5 minuta pauza, nisu završili čuvaj. Dobro. Sad onda nije trebalo da prekidam pisac. Pa ja bi mogao 2 dana, ali to isto. Znamo to, pa mislim pisac kad se raspriča. Sad, molim vas, ovdje je jedna stvar, upravo smo sinoć, nećete verovati, raspravljali još o jednoj temi koja nam je, dobrodošli kolega, pitala sam se gde ste i brinula. Dakle, Siniša je govorio o tome kako lica ostaju u nama. I to je jako važno. Ljudskoga lica i zvezdanog neba nikad se neću nagledati, kazao jedan pisac. Dakle, molim vas, to vam dođe egal. Ovo bih samo da kao temu, pošto je tih tema jako mnogo, volela da negde zadržite u umu, pošto je Siniša sad iskazao jednu strahotnu misao da smo mi u mreži, da se koprcamo, da smo ulovljeni i tako, jel da? Mene jeza prođe svaki put kad slušam ovakve priče, no, dragi pisac i ja smo čak spominjali sinoć jedan fenomen, pošto smo opsednuti Sabatom, očigledno. Sećate li se mesta gde se između ostalog Sabato bavi medicinom, jeli? On kaže kako su se nekada lekari rugali šamanima, zapravo govorimo o narodnim lekarima. Kao što se ovde rugamo našim bakama koje nam donesu čaj umjesto nekakve tablete ili nešto slično, pa nas malo pomaze i onda nama bude bolje, a zaboravimo da je suština upravo u načinu na koji nam je taj čaj donet i emociji sa kojom je skuvan.
Ali svakako smo se podsmevali tim neukim ljudima koji su, Bože mili, nekakvim tamo, naravno govorimo o tim drevnim društvima, nekakvim postupcima pokušavali da to zlo koje je u čoveku ili je nešto razbolelo čoveka Suzbiju. da, koji isteraju nekim tamo činima i glupostima, jer molim vas lepo, na šta to liči, lekari kažu, savremena medicina kaže da se leči telo, jeli, i to naučnim metodama, i to hemijom, i tako dalje, da biste početkom, zapravo krajem prethodnog i početkom ovog veka došli do jedne ideje koja je meni zapravo jako važna, jer kod Sabata te fenomene ne možete odvojiti. On kaže, a sada šta da radi? A šta ćemo sad? Šta da radimo sa činjenicom da se danas, molim vas, gotovo svaka ozbiljnija bolest telesna, to moj druže iz rektorata znači, da je psihosomatika, kako to medicina kaže, ponovo rekla strašno važnu stvar. Naše telo i naša duša su zapravo nedeljive stvari. S obzirom da je zdravlje definisano kao totalno fizičko, psihičko i socijalno blagostanje, ne možemo izostaviti taj deo gde takođe i psihičkim putem mi možemo izlečiti nekog. Sad, u knjizi u prvom delu gde su medicinari ismevali to lečenje psihičkim putem, u isto vrijeme jeste i tačno i pogrešno, pošto oni su mislili svojim vračarenjem, nekim svojim kao nadprirodnim moćima, svojim rečima, svojim kartama, kako već, oni svojim nadprirodnim moćima i svojim rečima njegovu bol, fizičku bol da izleče. Znači njihova ideja je bila u redu, ali samo nisu ih proizveli tačno. Dok danas to je aktuelno, znači to se više ne ismijavaju tu ideju da psihički može neko da se izleči. Eto, imamo ili da se razboli, je li tako? Imamo psihijatre, psihoterapeute koji nam pomažu tim psihičkim putem da možemo stvarno da se izlečimo. Ja mislim da je to sve samo stvar pritiska. Naprimjer, mi danas, kad bi meni neko, naprimjer, sad priča tebe boli glava, ja bih možda pola sata, sat vremena da mi priča tebe boli glava, ja bih posle izašla i pola sata bih razmišljala kako mene boli glava i mene bi glava verovatno zabolela. I generalno cijela priča se vrti samo oko tog pritiska, pritisak društva, pritisak generalno mreža, pritisak toga šta mi vidimo. Ja sam, na primjer, videla kako je glumica imala čisto lice i sad ja imam taj pritisak, imam osjećaj da sam ja ružna, da nisam privlačna, da nisam lepa, zato što imam itisere, imam bubuljice, ili zato što moje telo nije 90, 60, 90, ili neke idealne, zato što sam ja to nešto videla, to je neki pritisak, ili ne vozim dobra kola, vozim piću, zato što i sad ja imam pritisak, neću biti prihvaćena. Mislim da je to samo deo tog pritiska i da se, i sudbina je generalno pritisak. Mi smo ti koji odlučuju da će narod, da li će bilo šta oko nas da utiče na to i da li će, mislim, kad se oslobodimo pritiska, onda se ne puštamo ni toj sudbini, nego živimo u trenutku. Naprimjer, ja sad, da sam razmišljala o tome šta ću da radim sutra, da li ću da stignem ono što sam trebala sutra, možda se ne bih posvetila ovome. I što vi kažete, ne bih obratila pažnju na lica, ne bih obratila pažnju na nečije mišljenje, na nečiji stav, nego bih živjela u onome što će da se desi sutra i živjela bih baš u tom trenutku koji će tek da sledi, a ne sad. Mislim da je samo stvar pritiska. Da, stvar ili su sugestije ili... Ja sam htjela da kažem baš o tome što se tiče te psihičke snage čoveka. Imamo ljude koji se 15 godina bore sa rakom i 15 godina, imali smo skoro slučaj čovjek koji je 4 puta pobedio rak. A imamo ljude koji za mjesec dana završe zato što nisu mogli da podnesu ili taj svoj, nisu bili dovoljno jaki i onda nisu mogli da se nose sa tim i otišli su za mjesec dana. Tako da to dosta govori koliko je ta snaga psihička, koliko je dosta bitna. Naravno. Kažite kolega. Slušam trenutno svakakve priče, bukvalno sad mi je neka mutna slika vodi ide kroz glavu, ali nema veze, pričate o kočnici života, da mi možemo staviti, možda izgleda sad što ću ja reći malo negativno, ali više realno. Po meni ta kočnica je realno pokvarena i mislim da više nema tog u koči, nema više tog uspori, već mene više brine kako je danas društvo, kakvi smo svi mi,
kako je sve postalo ravnodušno i kako smo svi postali na neki način foliranti, ne znam, nekako, po meni malo grubo, ali jadno previše, više ne postoji ljudskosti u nama, ne postoji duša. Teško danas vidjeti osobu sa licem na kojoj svetli neka dobrota, lepota, neka unutrašnja. Bukvalno svi se vodimo, svi izgledamo kao jedna velika siva masa neka, ne znam. Nešto tako mi je postalo više dosta da pričamo o životu, jer tako ova knjiga koliko mi je bila na početku zanimljiva, počela da me nervira. Odlično, ja divno. Nekako počela da, ne mogu kažem dosađuje, nego nervira. Kružimo, konstantno neki krug, samo sa nekim malo većim ubrzanjem koji realno ne staje, a mislim da to ubrzanje više trebamo da promenimo, da usmerimo na neki pravi put ove ravnodušnosti, podizanje svesti jednog naroda i uništavanje te globalizacije i svega toga. Mislim, malo je čudno i teško upravljati svim tim, ali ja sam više uplašen zbog čega, šta nam se dešava, do kojeg ovo levela ide, mislim, do koje... Granica. Postoji granica više, je li ovaj otpor života sam kraj njega, kraj svijeta ili jednostavno naša smrt? Ja vas razumem i delim vašu brigu i nelagodu, da ne potrebimo neku težu reč. Međutim, upravo sam htjela da posle pauze, a bilo nam je zabranjeno da prekinemo i hvala vam što ste ovo kazali, otvorili ste zapravo drugi deo priče. Mi smo se ovdje dotakli nekih opštijih tema, ali se moramo vratiti na nešto što, evo, ajde nek bude neka forma pitanja dok malo odmorimo. Kazali ste da vas je u početku knjiga privukla, ali da ste bili iritirani, kako vi kažete, iznervirani do kraja, upravo zato što verujem da su mnogi od nas, čitajući vrlo pametne reči, vrlo važne observacije, dakle zapažanja o svetu u kojem živimo, iako rekao smo da su bajate vesti, jel tako? Između ostalog, treba praviti razliku između vesti i novosti, tako je. Očekivali bismo da je ovako uman čovek možda trebalo da nam da neke bolje alatke da bi ta kočnica proradila. Ja pretpostavljam da je to ono što ste vi želeli. I sasvim je jasno da je on zapravo dijagnosticirao. Dakle, vrlo nam je jasno kazao šta se to uopšte zbiva, a onda je govorio kako bi se to moglo sprečiti, prevazići, kako bismo se na kraju svi kao civilizacija mogli izlečiti, no čini mi se da su ovi saveti možda suviše blagi ili suviše apstraktni, pa vas je to zapravo zabrinulo, jer biste očekivali da kaže, dobro, mladiću, sada ti idi tamo i učini to i to, jel' tako? Puške se nalaze tu i tu. Da, pružio otpor. Izvolite. Pa ja iskreno mislim da on nam u ovoj knjizi jeste dao neke smjernice, dao nam je neke savete, a sad sve zavisi hoćemo li mi zapravo te savete da prihvatimo i da nađemo tu kočnicu u nama ili ćemo da nastavimo da brzamo kao što smo već počeli. Hvala vam na tome, ali mislim da je kolega u jednom smislu vrlo u pravu. Znate, svako od nas ima prava da očekuje nešto konkretnije ili će prosto krenuti od nečeg opštijeg. Pitanje je koliko smo u stanju da konkretizujemo te alate duhovne, jer o duhu se zapravo i radi. Ovdje se priča i o dinosaurusima i o mnogim drugim važnim stvarima. Evo, dakle, došli smo do onog što bi zaista trebalo da bude i najvažnije, a to su saveti koje smo od Sabata dobili. Nešto od toga ste i na početku spomenuli, rekla bih da je to zajednička misao ili zajednička ideja svega onog što smo čitali istovremeno. Primetili ste između ostalog da je Sabato na nekoliko mesta citirao neke svoje pređašnje tekstove i tako dalje, ili da se poslužio tekstovima nekih drugih autora. I meni je jedna od stvari koliko je čoveku neophodan
ili koliko je iznenadnost ljudske dobrote ili ljudskog prisustva važna, možda najpre stala u onaj maleni odlomak koji je Egzuperi napisao o trenutku kada su potpuno beznadno on i pilot u pustinji, danima žedni, bez ljudskog prisustva, a onda je naišao čovek koga nikada nisu videli ni pre ni posle, onaj beduin na Kamidi koji je doneo vodu. I Egzuperi kaže, što se tiče tebe koji nas spašavaš, beduinu iz Libije, bit ćeš uprkos svemu izbrisan iz mog pamćenja. Nikada se neću setiti tvoga lika. Čovek si i sećat ću te se sa likom svih ljudi istovremeno. Nikada nisi pogledom zastao da nas osmotriš, a prepoznao si nas. Ti si onaj veoma voljeni brat. A što se mene tiče, ja ću te prepoznavati u svim ljudima. Javit ćeš mi se u odori plemenitosti i dobronamernosti, veliki gospodaru koji imaš moć da napojiš ljude. Svi moji prijatelji, svi moji neprijatelji sjedinjeni u tebi idu prema meni i više nemam ni jednog jedinog neprijatelja na svetu. Ju, kako ti živi? Ja mislim... Ne samo povodom ovog odlomka, nego prosto taj utisak. Sabato je po meni pisac. Ja kad sam čitala dela, ja sam rekla ovaj čovjek ima dušu. Stvarno voli život. On je u tih 70 stranica pisao život na najlepši mogući način, na koji neko drugi, da roman ispiše ne znam koliko stranica, stotina, on ne bi tako život opisao na tako lijep način. Koliko on u stvari upoređivao neke stvari, da bi on to nama lepše dočarao i prosto on je također se bavio medicinom, bio je doktor. I začudilo me to što jedan doktor može da bude toliko osjećan, da ima osjećanja. Baš kada je opisivao kako, mislim, doktori naravno znaju nekim bolestima dijagnoze do kada mogu da budu živi ili tako. I baš u onom momentu kada je napisao tu da doktori ostavljaju pacijente u ta 4 zida, u tom sivilu, u tim zavesama, da oni prosto umiru tu, a ne ostavljaju ih sa svojom porodicom, sa svojim najmilijima, sa ljudima koji vole, koji su cijeli život bili uz njih, nego prosto ta 4 zida. Jer doktori, kao što znamo, oni su malo hladnokrvni i naravno nije sve jedno kada ti moraš na jednom operacijnom stolu da otvoriš čoveka. I baš mi je drago što je Sabato u tim godinama baš napisao ovakvo delo. Baš malo pre sa kolegom pričam i dolazi gospodin Stiniša, ali nisam pre čitala Sabato, zaista. Samo sam pročitala to delo, nisam se raspitivala kad je rođen i slično. Ja sam rekla, je li ovo pisac? Kako ste mi ovo pisac? Tu smo godina. I baš toliko, ta knjiga je s ovim vremenom povezana, kao da se to sve danas dešava. Kao da se to vreme, kao što malo pre Dragana rekla, zaustavilo. Ja sam bila ovako u šoku, kaže pa on je umro još pre 10 godina, živjela 100 godina. Ja gledam ovako i iznenađena. Ne gledam baš tako. Možda i ovo kad je rekao da oni nisu brozali spomenici u parku, jel pa se to zbunilo. Umro pre 10 godina. Baš sam se začudila, ali zaista, to čovjek koji ima dušu. Sam čitala. Svidjelo mi se što neko razmišlja na takav način u životu, kojima nije danas, sutra. Da, jer danas ljudi uzimaju život kao ljudi, zdravo se gotovo. Da kao mi ti skazala knjiga. Kao i Mali princ, baš u ovom dijelu, što se spominjalo. Upoznala sam jednu gospođu pre nekoliko godina, još kada sam bila mlađa, da sada sam mlada. Ona mi je rekla da, jer mi naravno sa 7 godina svi smo čitali Malog princa.
I baš... Bar da jeste svi čitali, govorim o vašoj generaciji. Da, i prije mjesec dana sam kupila knjigu Mali princ, ja kad sam je pročitala i prosto vremenom ljudi drugačije gledaju na knjige. Na vremenskom intervalu, period kada čitam koju knjigu, imam drugačiji pogled na to stvari. Naprimjer, tada kada sam imala 7-8 godina, kada sam čitala Malog princa, ništa nisam razumela, samo sam shvatila kao Mali princ putovao s planete na planetu dok danas. Baš tih 13 dana kada sam čitala baš ovaj deo, sasvim se drugačije prikazalo sve. Ja sam ga prošle godine čitao ponovo 49 godina i vidio sam neke stvari po prvi put. Naravno. Zapamtite to. I da je baš ta gospođa kada mi je rekla, ona je starijih godina, i ona mi je rekla, ja sam pitala kao koju knjigu da pročitam, ona mi je rekla uvek, vremenskim intervalom, s nekim godinama, ti opet pročitaj Malog princa, ja sam se ovako iščuđavala zašto da čitam Malog princa, prosto to je dečija knjiga. I baš mi je dala drugačiju sliku sada. Naravno. I još kada sam vidjela, bilo mi je mnogo drago, kada je Sabato spomenuo ne samo Egziperija, nego još veliki broj drugih pisaca u knjizi. I kako je stvari to sve zajedno sagledano kao neka slagalica koja se popila sa tim pričama o životu. Hvala vam na ovom lepom razmišljanju. Što se tiče Egziperije i Malog princa, Siniša kaže, eto, čita... Pravo da vam kažem, kad god osetim klonuće ili kad god silno posumnjam da sam ja, da je svet u kojem živim svet, a ne hologramska slika ili privid, ja se vratim nekim knjigama, pa upravo, evo, između ostalog i Malom princu. Nećemo ništa novo kazati ako podsjetimo da je to jedna od možda najčešće citiranih knjiga. To su one predivne rečenice, vrlo slično i Sabato piše. Suštinske istine, to ste i vi konstatovali, su zapravo najjednostavnije rečene. Sve u primarnom značaju, nema tako je, previše. Tako je, svaka dodatna mistifikacija, kako bismo rekli, ili pokušaj pisca da bude pametan, pretenciozan, da bude šta god, to već naravno može da nas odbije i tako dalje, ali najlepše reči se upravo nalaze tu. To su one krasne rečenice koje sigurno sam znate, ako ništa drugo, to se kao na društvenim mrežama, znate, čovjek samo srcem dobro vidi i ne znam već šta. A to su možda i najmanje bitne rečenice, inače u ovoj Egziperijevom delu, ali ima jedna druga knjiga koju vam isto od srca preporučujem. Egziperije je, istina, vrlo kasno, čini mi se taj prevod Zemlja ljudi je vrlo kasno stigla na naš jezik i tako dalje, ali evo, recimo, treba pogledati kako on uopšte piše. No, nismo slučajno odabrali ovaj citat upravo zato što govorimo o tom čudu ljudskog prisustva kada je neko u nevolji i govorimo o jednoj možda i najvažnijoj alatki, ako bi se kolega sa mnom složio, da Sabato zapravo nijednog trenutka ne ostavlja dilemu oko toga koliko nam je drugo ljudsko biće važno. Ja danas teško nastao drugo lice, mislim, ja sam osoba, sad pričam malo, manje možda glupo, ali nema veze, pa u ovom trenutku, nebitno, ja sam osoba koja bukvalno živi, mislim, svi mi živimo od ljudi, realno, ali ja sam toliko bio opsednut prijateljima, osobama, okruženjem mojim, toliko sam izgradio neko osjećanje, realno, više su mi prijatelji bili porodica, nego više sam njih vrednovao na neki način nego svoju porodicu. I sad sam išao u nekom periodu gdje sam se malo na neki način pogubio i tako sam se razočarao više, došlo mi je više, jednostavno dosadilo više, trčiš, ko što ste prije rekli, Bog sve može, samo ne može da prinudi ljubav prema njemu. I onda sam ja shvatio više dokle da trčim uzaludno za te ljude kad nema nikakvu svrhu i onda baš se zapitam mnogo puta
kad ću naći osobu koja će zajedno trči sa mnom, ali u punom pravcu. Nećete nikad naći. Ja bih se totalno slažila sa Kajdirom, apsolutno. Mislim da je jedno od najvećih razočarenja danas kada shvatimo da zapravo nijedna osoba nema ta osjećanja koja mi pružamo njoj. Danas su ljudi jako ravnodušni i gledaju da zadovolje samo svoje osnovne potrebe i svako od nas nekoga vidi samo kao interes, samo kao neku oskušu dasku da bi došao do nekog svog cilja i mislim da je to zaista... Ja sam čuo od pojedinaca oko mene, družim se s tobom zato što si zabavan. Da. Znači ja ti služim ko maskota. Ili družim se sa tobom da bi došao do nekoga... Sam si kriv. Ozbiljno sam. To je isto vrlo poznато. Pa evo da kažem ja da nisam upoznala gospodina Sočina, ja nikad ne bi došla do cilja, mislim, nekog to sve. Potpuno vas razumem. Vi ste mladi i kako bi to lepo naš dragi Danilo Kiš kazao, ti ožiljci iz mladosti zapravo su najdublji. Oni najteže zarastu i do kraja života se nose. To prosto morate znati. Jer smo kao mladi ljudi osjetljivi. Znate, ta naša nežna, mlada koža zaista lako bude zagrebana, posečena, a o srcu i duši da ne govorimo. Dakle, ti ožiljci će vam ostati zauvek. Nemojte se uopšte zanositi da ćete ikada zaboraviti osjećaj gorčine, osjećaj da ste ostavljeni na cedilu, da vas je neko izdao i tako dalje. To je nešto što će vas na kraju u poznim godinama, Siniša će se sigurno sa mnom složiti, učiniti onim što jeste. Zamislite da prođete kroz život, kako to kaže jedan poeta iz doba moderne, zatvorenih očiju i skrštenih ruku. Zamislite da prođete kroz život, a da ništa niste od njega iskusili. Ni dobro, ni zlo. Pa čemu onda uopšte živeti? Budite spremni na ožiljak, budite spremni na izdaju, budite spremni da budete povređeni. Meni više to... To više nemate snage. Ne, neko više mi to više nije ni povređivanje. Ja sam, izradit se to oguglo realno više i od povređivanja, izdaja, priča više, te ovote, ono više. Postala je jednostavno neki let... Ja sam postao, ja vidim sad, meni kažu kako si postao bez obrazanja, ono, ja ćem ozbiljno, ono, ništa, ono, kako su ti ružni čarape, već ćem super, ono. Sam ne mogu sebe da skapiram šta mi se dešava iz onog perioda gdje sam toliko živeo sa osjećanjima i nešto. Ne mogu da kažem da mi je bilo prelepo, bilo je lepše, ali sad sam došao u nekom stadijumu gdje je toliko dosadno i živjeti više, ono, ništa me ne povređuje, znači ja kažem, ono, što god mi kaže, već pa dobro, bogate, ono, znaš, oprostite, sad, ja zaista razumem i verujem da veliki broj naših prijatelja ovdje deli to vaše osjećanje umora od mnogih ružnih stvari. Vas, kažete, više neće ništa, zapravo vi ste odlučili da vas ništa ne povređuje, ne želite da gubite energiju ili emociju na pogrešne ljude. Ali ja želim samo jednu stvar da pitam. Ako vas više ništa ne povređuje, da li vas nešto raduje? Raduje me omladina, ali ne mogu da kažem, ne raduje me današnja omladina, nego pokušavam da nađem neku novu omladinu koja žudi za životom, žudi za podsticanjem nekog novog. Trenutno ulazim kroz mnoga udruženja, grupacije i zajednice koje pokušavaju da nekako omladinu osveste. Danas konstantno, koju god dođem u organizaciju, koju god dođem, konstantno se vrti neki interes. I ja pokušavam, našao sam par ljudi, ali su mi mnogo daleko, mnogo se razilazimo, ali krenulo nešto da me raduje. I svaki susret s njima pokušavamo nešto novo, nešto konstantno uz davanje nekog interesa, da budimo neke nove emocije, nove osjećanja gdje bi, nadam se, više omladina počela da živi, jer ne znam, nešto svi kao da se rađamo bez srca i duše, a putujemo nekim stazom, ono. A kao da se rađamo bez srca i duše? Rekli ste kao, jer se ne rađamo. Pa kao, bukvalno, nadam se, ja tu nadu neku da se desi ta, eto, pošto vi kažete kočnica, gdje ćemo mi da usporimo, ne znam kako, nadam se da će
može bomba, nebitno, neki bum da se desi, samo jednostavno Ali da se desi. Evo vidiš da ima nešto važno. Nebitno šta. Da, hvala vam na ovoj iskrenosti i otvorenosti i sigurna sam, evo koleginice su čak nešto komentarisale i molit ću vas da ne zaboravite šta ste kazale dok Siniša kaže nešto mladom kolegi. Pišite, sad ću da držam slovo. Koliko se vas osjeća slično kao? Pa naravno, eto pa to... Ogorčenost vlada među svima nama. Naravno. Slušajte sad ovo. Ide horda ljudi i svako u svojoj glavi misli kako su svi ljudi oko mene, gledaju samo sebe. A svi to isto misle. Kako to? Nešto tu nije logično. Svi misle, kako svi misle, samo na sebe. I želeli bi da to tako ne bude. Zato i ovo što Sabato kaže, iako sam se ja iznervirao isto kao kolega, a gde su puške, a gde su bombe? Kakav otpor, tako što ćeš da se okreneš nekom bližem. Zato je to bomba. Kada vi svi se osjećate tako, onda treba se zapitate, a ko je onda taj, ako mi svi, ko je onda taj koji to kvari? Možda sam ja taj koji to kvari. Kako ćete znati da razlikujete? Sljedeća stvar, ispriču nekoliko stvari. Kažeš da si bio, da su ti govorili ljudi da su volili da se druže s tobom jer si im zabavio, kao da si im maskot. Odlično si, ti si se naljutio kad si to shvatio. Šta je vama služe da vas zabavlja? A ko će da mi bude prijatelj, kad mene nešto treba? Ko će mene da zabavlja? Ali onda se zapitaš, ne pričamo više o njemu, on je primer, izvini, što si primer. Da? Svi mi radimo stvari često, koje mislimo da treba da radimo, da bismo se dopali drugima. Koliko si fazona ispalio, a idu ti fazoni očigledno? Zato što bi se dopao drugima. Pa da jednostavno sad živim, ja bukvalno živim i ti više... To nije samo... Namernih ili ono... Ne moraš da odgovoriš. Neko oblači stvari za koje misli da će mu pomoći da se dopadne drugim. Neko ispaljuje fazone, pošto možda ne razume se u lepe stvari, ali se razume u fazon da bi se dopao. Neko ide u teretanu, pa se gleda u ogledalu kako će se dopati drugim. Svi mi radimo te stvari. Svi mi želimo i žurimo za tom ljubavlju. I prihvatanjem i priznanjem. I onda idemo ulicom i svako u svoj glavi misli kako su ljudi ravnodušni. Zato je ovo što Sabato piše stvarno bomba. Nije to lako. To su kao pokaži ljubav prema bližnjem svom i to će biti kočnica koja će usporiti svet. Kako to? A gde su klinovi da ubacujemo u točkove voza? A gde su mine da postavljamo ispred? Gde je raketa da oborimo ovaj avion? Ne, to su bombe. Ali okrenite se sebi prvo. Prvo sebi. Radite stvari. Ne koje mislite da će vam se dopasti drugim. Radite stvari koje u duši osjećate da su potrebne drugim. Ne u smislu, ovom je liku što je potrebno da mu ispali dobra fazona, ili ovom momku će se dopasti ako ja obučem ovo ili ono, ili ne znam šta. Nego ljudske stvari. I onda ta horda ljudi koja korača svako u svojoj glavi misli da su svi ostali sebični. A možda jesmo sebični, možda stvarno, kako ćete vi to znati? Koji je mehanizam da ćete znati, ja sam sad jedan od onih koji sebični idu ulicu. Teško je to. Pre svega sa sobom, zato je bolno, sa sobom da raskrstite. Da li stvarno vas je pripremio? Kaže Sabato, pomoći, obratiti pažnju na potrebe nekog drugog. I to nije samo ona fora sa bakom pomoći preko ulice. Mislim da to treba se podrazumeva. Saslušajte druge. Saslušajte jedni druge. I budite iskreni. Stimulišite tu iskrenost. Pričajte o tome. Da li razgovarate o ovim stvarima kada se sede negde? Da li razgovarate, a ja vidim da mladi odlaze na mjesto da se ne može razgovarati uopšte. Pa kako razgovarati?
Kako razgovarate? Kako razgovarate kad ja vidim da se vidite s telefonima? Razgovarate preko društvenih mreža, gde je onaj s kim razgovarate? Preko puta vas. Još gore. A zapravo, koliko je daleko? Koliko je daleko? Ako sedi metar, ali razgovarate preko društvenih mreža. Mislim da je... Ja mislim da je bolji opis da je on signal otišao gore na satelit, u svemir, 400 km, pa se vratio, pa došao njegov tovar. Koja je razlika? Znači, osjetljive su stvari o kojima pričamo ovdje, ali tu je taj, svi idete ulicom i svi mislite da su svi sebični. I svi biste volili da je drugačije. To je kao jedan mali neki trik potreban da se to sve skloni. Ima jedna istočnjačka alegorija o dušama i ljudima i telu. Ne znam odakle, oprostit ćete. Zamislite plitku baru. I zamislite gomilu šoljica naopako stavljenih u tu baru. I sad voda u šoljicama je vaša ličnost, naša ličnost. I sad svako je tu zatvoren u svoju šoljicu i misli da je on to. I da je odvojen od drugih. I sad po toj priči, telo je šoljica, duša je zajednička, voda, Bog, svemir, kako god ko voli i hoće. Kada se oslobodimo tela, onda ulazimo u ono što smo sve vreme, ali nismo svesni, jer mislimo da smo mi unutrašnji zidovi šoljice, a nismo. Ovo je vrlo slično. Znači, idemo svi zajedno, svako za sebe misli da je svet grozan i da su ljudi grozni i da misle samo svoj interes. Prvo se zapitajte da li ste vi, ti, nekad, nije to sad, ovaj čovjek je zloća, ovaj čovjek je dobar čovjek. Šareno je, tako, svi smo mi nekad i ovakvi, svi smo mi zavidni. I svi mi imamo neke snove koje ne možemo da ostvarimo, a neko ih ima samo tako što se rodio bez truda. I normalno je da proživljavate sve to turbulentno i da budete zavidni. Pa zapitajte se, da li ste nekad vi ti koji nekog povredite, da li ste vi ti koji su nekad sebični. To je jedan korak. Drugi korak, kad osvetite to, otvorite oči, pogledajte oko sebe. I treća stvar, pritom imate jedne određene godine, ovo je sad banalno, određene godine u kojima ste laboratorija hormona i ti usponi i padovi su normalni. I to se govorite sebi, dajte sebi lufta. Shvatite da ćete još puno puta biti uzbuđeni oko nečega i razočarani oko nečega. I ti sad kao, krenuo sam sad do udruženja, ne znam, ali i tu će biti možda razočarenje. Budi spreman. Ja sam budavio. Ne, taman posla, nego koleginice su razgovarale u međuvremenu, jer pretpostavljam da imamo možda neki savjet koji bi se nadovezao na ovo što nam je Siniša. Ako mogu ja da kažem, nisam ja nešto mnogo starija od njega, ne znam koliko imaš godina ti. Ja? 20. 23, to je stvarno, ja sam isto mlada, nisam ništa starija, ali mislim, iz godine u godinu vidim koliko stvari učim. Prvo što sam naučila sam da kažem ljudima ne, za mnoge stvari. Da mora da nauči da kaže ne, to nije sebično. Znači, ako danas se ne osjećaš lepo, ti si uvek ta osoba koja je nasmejana, koja animira ljude, ako danas nisi dobro i ako se danas lepo ne osjećaš, nije sebično da sediš, da si sam sa sobom, da si tu, a ne da budeš ono što nisi u tom trenutku i ti tako crpiš svoju energiju. Ti kad dođeš kući, tebi će vilica da boli, faca će da ti bude, znači, samo ćeš da gledaš jednu tačku i prazno ćeš da se osjećaš. Ponašaj se onako kako se osjećaš. To je moj savjet od mene. Imala sam ja dosta, mislim, i ranije kroz srednju i razočaraš se u drugaricu i u druga i bude ti krivo, ti si nešto skroz drugačije zamišljao, ali baš zbog toga što, mislim, ti se možda nesvesno trudiš da se svima dopadneš i onda tu iscrpiš svu svoju energiju, veruj mi. I prvo ono što sam ja naučila da kažem ljudima ne. Danas se ne osjećam dobro, ne, prosto ne. Ne mogu da idem na kafu, ne mogu da budem nasmejan, ne mogu da se ponašam onako kako ti želiš da se ponašam. Tako da, to je to moj savjet. Nisam ja sad nešto mnogo starija i pametnija i zrelija, ali to sam ja naučila. To je odličan amandman ovo što sam ja rekao. Divno, da. Ima jedna stvar, jako stara filosofska jedna misao, ali je potpuno u skladu sa ovim što ste kazali i što je Siniša kazao. Suština ljudske slobode, naše slobode, je u ograničenjima
ali naša sloboda je ograničena slobodama drugih ljudi. Dakle, pazite, sloboda nije anarhija. Dakle, potpuno bezvlašće i divljanje čoveka prema čoveku. I kada kažem divljanje, to govorim upravo u smislu našeg nekakvog, potpuno bezobzirnog ponašanja ili drugog bezobzirnog ponašanja prema nama. Dakle, mi moramo biti svesni da je pitanje slobode, ako hoćete i pojedinačne, pa građanske, pa nacionalne, pa ljudske, dakle svih sloboda, upravo u tome da je sloboda ograničena drugim slobodama. To je ovo što ste divno rekli. Svako, dakle, ima pravo upravo na ovo o čemu vi govorite. Vi ćete danas biti spremni da mi kažete ne, ja neću piti kafu, ali ćete isto tako biti spremni da prihvatite moju slobodu, da vama kažem ne. Da ne budemo netrpeljivi onda kada je neko rekao ne. Samo imajte na umu da je moja sloboda jednako važna kao i vaša i obrnuto. Onog trenutka kada se te fine granice, to je istina možda i najteže izbalansirati, ali kada se te fine granice naših pojedinačnih sloboda, naših građanskih sloboda, naših nacionalnih, naših društvenih ili ljudskih sloboda uspostave, onda smo zaista uradili pravu stvar. Dakle, vi razumete da se itekako proklamovana sloboda jednog čoveka obrušila kao lavina na slobodu milion drugih ljudi. Vi isto tako razumete da je, ne znam, pitanje slobode, ne znam, ovog koji je odlučio parkira na sred pešačkog prelaza, sloboda koja je apsolutno nedopustiva. Ali molim vas, nekako stalno zaboravljamo, evo rečenica, ja sad ne znam, vi ste kolega počeli, pa koleginica, pa smo prekinuli, ja samo želim da podsjetim još na jednu stvar. Ovo nije nikakva utopija, ovo nije nešto neizvodljivo, ovo nije nešto nezamislivo. Ako Sabato kaže, treba sa žarom, dakle sa istinskom željom, treba sa žarom da poradimo na tome, da stvorimo jedan način suživota i razmišljanja koji će poštovati čak i najdublje razlike. Ja sam imala pre 2 dana razgovor sa vašim drugarima, govorili smo o jednoj vrlo zanimljivoj pripoveci, Kafkinoj pripoveci Preobražaj. I mi smo došli do fascinantnog zaključka da čak i onaj, istina to je nekad bio čovek, ali onaj koji se pretvorio u bubu, ima pravo na svoju slobodu i pravo na ljubav i pravo na pomoć i tako dalje. Ja sam ih onda podsjetila na jednu lepu reč koju sam čula od mojih starih i to je ono što vrlo često i ovde čujem. Svi smo mi potrebiti. Vi znate šta znači ta reč? Svi mi imamo potrebe i ne smemo se dakle oglušiti ni o sopstvenu potrebu. Imamo pravo da tražimo da zadovoljimo svoju potrebu, emotivnu i intelektualnu, ali isto tako imamo i obavezu da čujemo i tog drugog ko je potrebit. Šta god ta potreba u onom elementarnom ljudskom smislu bila, mi naravno ne možemo učiniti sve. Ali pazite, sama činjenica da smo ovde, na ovoj kamenčiću od planete, ljudi, mislim, da ne pričamo kako je Sabato vrlo uznemiravajuće stvari kazao još pre 22 godine šta se s našom planetom dešava. Pazite, on čak ovde na jednom mestu, ja sam se setila, govori o prenaseljenosti. Sećate se šta smo slušali kao priče i teorije zavere kada je COVID zavladao, koji, by the way, nestao sad kad se zaratilo. Ali, dobro, mislim, sledstveno, jel tako? Znači, pazite, pre 22 godine on se bavi jednim jezivim prizorom prenaseljene planete. Pa čekajte, šta to znači? Da je neko od nas višak? Pa kako neko može biti višak? Ljudsko biće višak, alo, nemoguće je. Pa ta bubica koja mili po listu, ona bubamarica nije višak. Kako smo prenaseljeni? Otkud smo prenaseljeni? Kad na ovoj planeti ima i dovoljno vode i vazduha i hrane, mislim, kako je prenaseljeno? Ne razumem.
Čija to glad ili čija to sloboda čini da nas je previše? Izvinite, koga je previše? Nas. Kome je previše nas? No vratimo se na tu vrlo ozbiljnu stvar. Nas je premalo, ljudi. Premalo nas je. Ja da nešto mogu u životu, da imam neku moć, nemam pojma, ja bih volala da u svakoj kući bude 18 dece, ne znam. Mislim, znate, tako nekako. I onda bi to možda bila mera stvari. Znači ste 18 dečici imate, trčiva mogu da divno. Ali kako je kolega pogledao kao ovo stvarno nije baš prisredno. Ja bih samo htjela, ako mi dozvolite, još jednu stvar. Ponekad smo gorki, ponekad smo slatki, ponekad smo zavidni, ponekad smo velikodušni, a da zapravo i ne znamo zašto smo takvi. I vrlo ste lepo govorili da nismo uvek u stanju da procenimo zašto smo ovakvi ili onakvi. I bojim se da svako od nas, znate, to je opet jedna stara istina, da svako od nas ima najbolji alibi, najbolje opravdanje za sebe i sopstvene postupke. Dragi ja, što si ti dobar? Ma divno, ma šta ima veze što si zabrljao? Šta ima veze što si bio skot prema nekom? Ma šta ima? Ti si baš dobar. Dragi ja. Nemamo mi pojma, ljudi, što smo ovde. Ima priča, važna, jedna, koju stalno pričam, kao papagaj. Kaže Čika Dostojevski da je bio jednom jedan zli čovek. Gad jedan, strašan, koji je kinjio ljude, maltretirao ljude, činio zlo na svakom koraku, najstrašnije što je moglo da se zamisli, gadosti razne da vam ne pričam. Jedne hladne noći, ruska zima, sneg do ovde, neko mu pokuca na vrata. I taj zli čovek, nemam pojma ni on zašto, otvori vrata, primi u kuću prosjaka, potrebitoga, i da mu malo tople čorbe i pusti ga da se ogreka jer vatre. I kad se ujutru probudio, tog prosjaka više nije bilo, on je otišao. Ubrzo iza toga, taj zli, bogati, bahati čovek umre. I kad je došao pred Božije lice, njemu Bog odmah kaže da ide u raj. On se zgrane. I kaže, sad zamislite raspravu njegovu s Bogom. Kaže, pa kako, pa ja sam zao. Ja sam grozan, ja sam tako grozne stvari ljudima činio, ma svašta sam zlo činio. A njemu Bog kaže, se sećaš onog prosjeka koga si pustio jedne noći u kuću? Kaže, sećam se. Ti si, prijatelju, i rođen, i na zemlju došao, stigao, samo zbog te noći. Samo zbog tih otvorenih vrata. Sva suština tvoga života je bila da u toj noći otvoriš vrata. I ništa drugo. Sve drugo je bila tvoja iluzija i zabluda. Ti ne znaš zašto si bio na zemlji, ali evo ja ti sada kažem, suština tvoga života je bila samo u tom jednom gestu dobrote. Zamisli da nisi otvorio vrata. I to je ono što ja, Bogme, volim da kažem. Ja ne bih riskirala, kad pokucaju, ja otvorim. Kako možete da znate šta je sve otvaranje vrata? Naprimer, dođete trenutak da osjećate da treba kažete ne. I onda kažete ne. I onda taj neko kome kažete ne, se zbuni. Zbuni se. Šta ti danas nešto ne ispaljuješ fazon, obično me uvek super zabavljaš. Danas neću zabavljati se sad. Jel te pita, jesi dobro? Te pita, jesi dobro? Otvorili ste vrata. Kad kažeš ne, možda si otvorila nekom vrata.
da shvati. Možda ne odmah istog časa, možda se ljuti, šta ti meni ne? Ali kažeš ne, onda ode kući, kako je danas, bilo bi dobro, možda se sutra prespava, pa možda mu se otvore vrata. Kad govorite istinu, otvorite vrata. Kada, možda on ne može da shvati, ali možda te ne pita kao, jesi dobro pa me ne zabavljaš. Možeš ti da mu kažeš, možda kakav si danas nadrndan, a možeš možda da mu kažeš, da jesam, aj si me pitao kako si. On kao, aj znaš kako si. Ali počne da razmišlja, otvorio se vrata. Svašta može biti otvoreno. U stvari, i šta je, kako zaključujemo? Iskrena, ljudska komunikacija i otvaranje vrata. A odmah je i usporavanje. Jel? Jer zastaneš na čoveku do sebe. Eto to. Ne znam je li ima smisla. Ima. Pa jesmo bar neki alat uspeli da vidimo. Kako vam se čini? Kažite. Postoji jedna velika činjenica da u našem životu ljudi dolazi i odlaze. Baš, i da mi gubimo sami sebe da bismo se prilagodili nekoj tamo grupici. Naprimjer, mi skačemo u jednu vatru gdje svuda postoje dva pravca. Jedan put gdje možeš da ideš sami i gdje ide ta druga grupa. I ti, da ne bi bio sam, ti kreneš tim, ja nazivam to pogrešnim putem, da bi se uklopio sa drugim. Ja mislim da je to pogrešan put zbog toga što ti možda ideš, koračaš jednom stazom, ali sam. Ali ti kada koračaš tom stazom, ti ideš prema svom cilju, ti ideš prema svojoj želji. I ako ćeš nekad ćeš da budeš usamljen u životu. I nikad neće biti tu svi ljudi oko tebe, kao što sam malo prije rekla, ljudi dolaze u tvojom životu. Prosto treba biti hrabar da se razlikuješ od drugih, treba biti hrabar da kreneš svojim putima, ne da se prilagodiš većini. Naprimjer, većina isto se oblači, isto jede. Ide istim pravcem i, naprimjer, trebaš da imaš veliku slobodu, otpor, razliku, da kreneš svojim putem, da imaš drugačija viđena, da kažeš ja ću to da obučim, neću da obučim kao što su i stali, ili ja neću da idem sa vama tu, nego ću da ostanem kući i ne znam da čitam knjigu. I vi zapravo govorite o begu iz mreže, jeli, o kojoj nam je Siniša govorio. Kažite kolega. Nama je veliki problem što mi imamo primjer koji je idealizovan. Aha. I svi žudimo da budemo kao taj primjer neki. I ljubomorni smo jedni na drugi ako je on približniji tom idealizovanom stanju, nego mi. A fazon u svemu tome da svi budemo ono što jesmo. Jer mi smo svi, kad smo rođeni, kad smo došli na ovaj svijet, bez mržnje, bez zavesti, takvih osjećanja, nego svi širimo ljubav, smeh i radost. I ako ostanemo pri tome da budemo ono što jesmo koji prvog dana, sve je rešeno. Kočnica. Evo, jeste čuli, kolega? Pa, zaista je mnogo toga moguće učiniti. I koliko god sam se saglasila sa vama da mi je ova knjiga zaista ponovo probudila osjećaj nelagode zbog vremena u kojem živimo, koje nije ni malo prijatno. Znate, ta ideja egzistencijalne jeze, na kraju krajeva, mi se stalno nešto nalazimo na ivicama, jeli, na tim nekakvim nadponorima, i stalno se, nažalost, oni koji bi trebalo da nas umire i koji bi trebalo da budu glas razuma, uglavnom bave nekakvim apokaliptičnim predviđanjima i slično, no mislim da ipak znate da ne treba baš slušati te glasove, već zaista glas koji će vam unutra u sopstvenom srcu ili glavi dati neki savjet. Govorili smo, koleginica nam nije tu, ali govorili smo, evo, sećate se da smo krenuli od tih predodređenosti, dakle datosti, sudbine u koju se veruje i slično. Čini mi se da smo se saglasili ponovo u tome da nešto što je predodređenost ili sudbina zapravo ne postoji, jer onda bi svaki naš
čin, svako delanje bilo besmišljeno. Ja sam se nekad šalila raspravljajući sa svojim studentima kad smo proučavali helensku književnost, pa sad znate tamo one drame, pa je to junakinji, ona mora da, Antigona mora da umre, pa ne znam šta da se desi. To je njoj pisano i gotovo. I sad, jeli, mladi ljudi ponekad prihvate ideje koje su im intrigantne. Ja kažem, nema problema, kolege, vi verujte u sudbinu, u predodređenost, nemojte uopšte ništa čitati i učiti, dođite na ispit, ako vam je pisano da položite, mislim, jel tako, položit ćete, ne morate vi učiti. Mislim, što biste, jel nešto tamo sudbina odredila da položite, pa, bože moj, ili ako ste mrtvi pali od rada, od učenja, a pisano je da ne položite, isto se tu ništa ne može, tako da, to obesmišljavanje naših delanja, znate, ili svođenje čoveka na nekakvu kreaturu bespomoćnu. Šta jedan ja, jadan mali mogu? Ma možeš, čoveče. Pa upravo je problem u tome kako svi razmišljamo, svi smo u fazonu, ej, šta će moj glas da uradi? Šta ću ja sa mojim glasom da promenim njegovo razmišljanje ili njihovo celokupno? Naprimjer, sada se ja izdvojim u društvu gde sva društvo kaže idemo pogrešni smera, ja kažem ne. Ja mislim svojim glasom ne, da ja ništa neću uraditi. Možda također isto misli neka druga osoba i druga osoba također čuti. Možda svi tako misle. I upravo je u tome problem što mi nemamo, tako reći, hrabrosti da se suprotstavimo tom sistemu. Jer upali smo već mogu reći, evo kao ja srednjoškolac, već smo upali u tom sistemu edukacije gdje je veoma loš, gdje nas samo trpaju podacima i gdje mi nemamo hrabrosti jednostavno da kažemo to nije u redu. Ovo nije u redu, ne želimo to, želimo ovo, već jednostavno rečeno nam je ti moraš to i mi smo jednostavno sistematizovani. I jednostavno smatramo to nije u redu i da, iako ja sam svestan, on je svestan, svi smo svesni, na primjer, moguća je promjena. Evo, kad bi rekao da možda te kočnice više ne postoje. Moguće je to, ali nije rekao da nije moguće da se, u stvari rekao je, moguće da se promeni pravac. Totalno se slažem sa tim, eto, ako ne smanjenom brzinom, sporim tempom, već i brže. Bolji pravcom, jer evo u delu je rečeno da je televizija opijat za ljude, gdje oni ništa neće čuti što njima razgovara. Evo, neće sve za televiziju, već za telefon i za računare. Sve zavisi kako mi koristimo. Ako mi koristimo kao za društvene mreže, kao opijati, kao što je televizija, onda smo već sistematizovani i u tom smo sistemu gdje mi idemo samo lošim smerom. Ako mi koristimo internet za izvor informacija, za pravilno edukovanje, gdje ćemo mi stvarno koristimo kvalitetno naše mogućnosti, pa čak samo da ispravimo taj pravac, već formiranjem i unapređenjem tehnologije, mi možemo se i mi unaprediti. Nego ljudima je sve stvar interesa, na primjer, šta ću ja uraditi što pročitam delo? Ja ću sad na Instagram postaviti sliku, sad ću gledati statuse, na WhatsApp ću pisati sa društvom. Meni je zabavnije da ja sad pišu sa društvom o nekim temama, nego da se edukujem. Na primjer to. Što je totalno pogrešno i već to je do nas. Naravno, ali kolega, ja moram da vas podsjetim, u vreme kad sam bila srednjoškolac, kružila je jedna šala među nama srednjoškolcima, to Siniša jako dobro zna. Mi smo nekada imali tu veliku državu, zvala se Jugoslavija, i svaki prosječan srednjoškolac je recimo besprekorno ili bar pristojno znao engleski jezik. Stranac dođe u tu državu i šokira se, uđe u najobičniji restoran u nekoj zabiti, tamo konobarica zna engleski. Mislim, to je prosto, bilo je vrlo korisnih stvari. Ali isto tako mi smo morali da znamo koliko zrna pirinča po glavi stanovnika se proizvede u Japanu. Znate? Ali mene isto tako niko nije naučio kako ću se nositi sa nekim egzistencijalnim strahovima ili kako treba da se ophodim sa nekim problematičnim situacijama. Sasvim je izvesno da ono što čovek sam sebi da kao spoznanje ili kroz drugo ljudsko biće, kroz pravi kontekst, zapravo daleko više vredi nego ta formalna priča o obrazovanju. Koliko god je ovo možda blasfemično što sam rekla, jer ja sam ipak deo tog nekakvog obrazovnog sistema, ali ja zaista verujem da je ono što je spoznavanje života
ovako kako vi govorite. Znate, danas je mladom čoveku daleko potrebnije upravo to, da zna kako i šta, da nauči nekakve praktične životne veštine i alate nego li ikada. Nemam pojma, zna li neko od vas da zapali vatru od drva u šumi onako? Da trlja drvo od suvo drvo, vi znate. Ja znam. Pa sistem edukacije je zastareo, već su ljudi navikli da jednostavno eto knjige što kažu. Da! Ali mi to nismo naučili u školi. Pa čekajte, ali šta ste vi u školi praktično naučili? Ništa. Samo ću da se izdvojim, ima izuzetaka, stavite, ima izuzetaka. Prvenstveno, eto, mogu s vama izdvojiti. Neću ništa lagati sad kada sam sredio medicinsku školu. Imao sam predmete koja se zvala prva pomoć. Eto, ta vrsta edukacije. Bravo, naravno, bravo! Ali sam i također imao predmet koji se... Eto, koji su bosanski i srpski, kao... Gdje oni samo hoće da nas trpaju informacijama. Zapamti informacije o tom delu. Zapamti informacije o tom pismu. A zašto? Zašto? Zbog toga što neće biti praktično sutra na ulici, na primjer, neku osobu padne u nesvest. Šta će meni koristiti znanje kad će neki pisac hoće da... Ma naravno, kolega, ma naravno i tu ste sasvim u pravu. Opet, uvek ima izuzetaka. Tako je, sasvim ste u pravu. U školi mi ne učimo nekim vrednostima tipa kako treba da poštujemo nekog. To je nešto što mi mnogo kasnije učimo. Ja iz psihologije sam naučila kako treba da učim u 2. ili 3. godini srednje škole, a ja sam trebala da učim još mnogo ranije. 1. razred osnovne škole, ja mislim da je baš tad trebao neko da sedne i da mi kaže ti si to trebala tako, tvoj mozak zaboravlja tako, ti funkcionišeš tako. I meni tad neko da je objasnio, možda bih ja već tad stekla neko drugo viđenje i onda bi sama sebi, ne bi meni to bila neka radna navika koju je neko meni nametno, da ja imam radnu naviku, da ja naučim koliko ovo ima, kako je površina formulu za ili neka hemijska jednačina ili nešto bilo šta reakcija. Ali mi u školi ne učimo nekim vrednostima, o nečemu što će stvarno da nam treba, nego iskustvom života učimo. Kako treba da se postavimo kad tipa neko umre, kad neka emocija se nova rodi, šta je to što... Nešto što na život uči, mislim da je to nešto što mi treba mnogo ranije da učimo, a ne da nas neko ko je prosveta i neko ko su, da kažem, stariji od nas, da nas puste da mi to sami naučimo. Da, jeste to kvalitetnije kad ja, na primjer, sama naučim kako da se izborim sa tim. A da li je meni tad bilo teško, da li je to niko... Oprostite, ja se ne bih složila sa vama da je iskustvo ipak najbolji način učenja. Nije. On jeste trajniji, kvalitetan je neosporno, ali znate šta? Ja baš ne bih voljela da prođem recimo ono što su prošli junaci određenih romana, pa više volim da vidim šta je to njima život doneo i da, naravno, slažem se da je rad na sebi u stvari ili život i ta interakcija sa ljudima od odlučujućeg značaja. Naravno, mi učimo i što je on sad rekao pisac, da li će neko da nas pita za pisce. Naprimjer, ja sam dosta naučila iz knjige, iz filma, iz života nekog pisca, života nekog slikara. I meni je to, ja učim na tuđim greškama, neko sad da se spotakne ovde, ja... Da, evo recimo na mojim greškama ste mogli naučiti. Koleginice, izvolite. Ja malo želim da kažem nešto, navezala bih se na temu, opet se vraćam na Kadir i na njegovo izlaganje. Dobro. Želela bih da povežem taj strah da čovjek se izjasni i da povežem emocije sa tim. Danas je jako teško da razgraničimo da li je osoba koju želimo da pokažemo emocije nebitno, da budemo samo dobri prema njoj, da učinimo dobro delo, da li je zapravo ta osoba vrijedna toga, jer danas se emocije gledaju kao jedan manji zid da doprete do nekoga samo da biste dobili od njega ono što vi zapravo želite. Zbog toga mislim da je jako teško da izađemo iz tih svojih zidova, da izađemo iz tih svojih granica i da nekome pružimo tu dobrotu i tu ljubav koju imamo, jer osoba sa strane za koju smo mi to spremni da uradimo zapravo to vidi samo kao most da brže dođe do svog cilja, da brže dođe do nas. Emocije se nas gledaju kao slabost. Kao slabost, da. Naravno. Pa da vam kažem, davno ste čuli te rečenice,
dobar i lud braće rođena, zašto moju dobrotu mešaš sa glupošću, ne znam šta i tako dalje, ali evo, malo čas smo zapravo kazali neke stvari koje se zaista tiču čak i činjenice da sopstvenu prirodu ponekad treba podrediti situaciji ili drugom ljudskom biću. Pravo da vam kažem, ja se ne bojim da nekom kažem da ga volim i savršeno mi je nebitno da li će taj neko reći bež od mene ili će me zaklati. Ja mislim da je bitno. Dakle, kako bih vam rekla, možda treba biti mator kao ja i shvatiti da je sva lepota upravo u onom što će vas kao ljudsko biće oplemeniti. Ja volim ljudsko biće. I ako ja tom ljudskom biću pokažem ljubav ili pokažem naklonost ili budem uz njega, a pritom dobijem odbijanje, nije problem u meni. Nije problem u meni, ja nisam kriva ni za šta. Dakle, naravno da je teško biti odbijen, naravno da je teško biti drugačiji, to je potpuno razumljivo. Ali nekako bih vas ipak zamolila da budete dovoljno hrabri, kao što moramo biti hrabri da kažemo ne, isto tako moramo biti hrabri da kažemo ja te volim. Ne morate baš tako. Ne. Znate, evo samo za kraj anegdota. Moj sin je krenuo u 5. razred i na času književnosti su čitali jednu ljubavnu pesmu, te je nastavnica visokoumno zaključila da bi deca u 5. razredu mogla odmah da skockaju sama neku pesmicu ili ljubavnu izjavu. Moj sin je ustao, prišao devojčici u kojoj je bio zaljubljen, klekao je ispred nje i rekao: Jano, ja te volim. Jana se rasplakala, ali zato što joj je bilo stid i rekla je: bež od mene, budalo. On je ustao i vratio se na mesto, bilo mu je preteško, pazite, mislim 5. razred, mališan, ono, mleko oko usta. Ali je nastavnica uradila genijalnu stvar. Prišla je uplakanoj Jani, utešila je: blam mi je, jao. A ona je prišla uplakanoj Jani i rekla: devojčica, mnogo si glupa. Ovo si doživela sad, više nikad u životu. Bili ste zaista divni i ja bih ovako s vama jedno 3 dana, Sinišu bismo morali da pustimo onaj čovjek koji ima obaveze, ja sam besposlena žena. Želim nešto da kažem. Da. Aha. Nije bitno ko smo mi i u šta verujemo i kojoj religiji pripadamo, već je bitno kakvi smo u dubini duše, jer smo svi mi ljudi satkani od emocija. Potrebno je da napravimo put koji nas vodi ka uspehu, bez obzira da li će taj put biti trnovit, jer je svaki put ka uspehu trnovit. Naravno, hvala vam na to, bravo. Ne morate točiti sad kad ovo kažem. Potpuno je bez veze stvar, ali zapamtite. Znači, u ovoj knjizi u jednom trenutku piše, nije nijedna mudrolija, nego rečenica koja kaže: jel možete da verujete da postoji SOS telefon za samoubice? Jao, da. Nije mi palo na pamet uopšte pre nego što sam pročitao. Da stvarno postoji SOS telefon? Postoji. Pa zašto ti ljudi nemaju kome ništa da kažu? I sad, vaš sin je otišao tamo, rekao nekoj devojčici: ja te volim, i ona ga je pustila. Da. On više nema, on će se bojati da učiteljica je vjerojatno spasila stvar donekle. Da, ali on se, evo, sada je već odrastao mladić, on se apsolutno ne boji. Tako je nekom došao i rekao: meni je teško, a će te pri tebi teško. Pa ješ. Jednom, 2 put, 3 put. Da. Da li je zvao SOS telefon, da li je znao da postoji? Ono što treba da mislite, zapamtite tu rečenicu, neki su čitali Sabata, neki do pola, neki 20 strana i za njih 20 strana znam kako reći. Neki su pročitali sve, neki nisu ništa. Ali i vi koji niste, znači, sjetite se tog pitanja. Zar je moguće da postoji SOS telefon? Pa jel nema taj čovjek brata, sestru, mamu, tatu, druga, komšiju, prodavca u prodavnici, dilera ako hoćete. S njim se može pričati četvorika. Sa konoborom se super može ispričati. Šanker je bolja opcija. Šankeri su viši nivo. Prvo konobar ne mogu da priđem u šankeru. Razumijete? Znači, zapamtite to.
Kako ćete znati da to nije neko od nas? Pa mi smo svi fini i volimo jedni druge, tako gledajte ljude. Ovaj drugar nešto se danas ne šali, jesi dobro prijatelj? Treba nekako. Poslije, ne znam, 100 puta da, ona je rekla danas ne. Neko zna što je, možda nije dobro. Sad stalno vas dvoje došli što ste hrabri bili da kažete, ali svi mi imamo to te primjere. Znači mislite, i to je već opet mala kočnica, malo usporavanje, malo ovi što hoće da nam uzmu svu pažnju, malo smo vratili sebi pažnju. Ne morate tražiti. Hvala.